Šta je to što te natera da prebaciš na neki drugi kanal? Ćana. Kako? Ćana. To me recimo tera da prebacim kanal. Zato što ne mogu da shvatim da neko može sa toliko radosti da peva, čak sam naučio refren, da sa toliko radosti peva sledeći tekst. Ja ne znam što je to. Tekst ide ovako, imam dokaz da si bio sa mnom, imam dokaz za ljubavni čin, imam dokaz, nosim ga u sebi, on se zove nerođeni sin. I to je ojha. I onda publika kao volovi aplaudiraju u fazonu su, meni je to totalno van pameti. Ja se samo pitam da li je bilo ko od tih ljudi u publici nešto u životu pročitao. Koliko puta su otišli u pozorište, koliko puta su otišli da vide baletsku predstavu ili operu ili bilo šta slično.